Isus je sa svojim učenicima išao iz Judeje u Galileju. Da bi se došlo u Galileju, trebalo je ići kroz Samariju. Ali su Židovi smatrali da su Samaritanci nečisti i da nisu pravi Židovi. Zato su išli drugim putem. Isus je, naprotiv, namjerno želio da ide tim putem. Kada se umorio, sjeo je na rub bunara da se odmori. Bilo je oko podne. Jedna žena Samarićanka dođe na bunar da zahvati vode, pa joj Isus reče: „Ženo, daj mi da pijem.“ Žena ga pogleda i reče: „Ti si Židov, a ja sam Samarićanka. Kako to da ti od mene tražiš vodu?“ Isus joj odgovori: „Kad bi ti znala dar Božji i ko je onaj koji ti traži da pije, tražila bi mu i on bi ti dao živu vodu.“ Žena reče: „Gospodine, nemaš ni čime da zahvatiš vodu, a bunar je dubok. Odakle bi mi ti dao živu vodu? Da li si ti veći od našeg oca Jakova, od kojeg smo naslijedili ovaj bunar?“ Isus joj reče: „Ko god pije ovu vodu će ponovo biti žedan, ali ko pije vodu koju ću mu ja dati, neće više nikada biti žedan. Voda koju ja dajem postaje u njemu izvor žive vode koja teče u vječni život.“ Žena mu reče: „Gospodine, daj mi tu vodu da više ne žednim i da ne dolazim na ovaj bunar da zahvatim vodu.“ Isus odgovori: „Prvo idi i dovedi svog muža.“ Ona reče: „Nema muža.“ On reče: „Rekla si istinu kad si rekla da nemaš muža, jer si imala 5 muževa, a i ovaj sa kojim sada živiš nije ti muž.“ Tako mu ona reče: „Gospodine, vidim da si prorok. Naši očevi su se molili Bogu na ovoj planini, ali vi Židovi kažete da treba da se molimo u Jeruzalemu.“ Isus joj reče: „Vjeruj mi, ženo, dolazi vrijeme kada se nećete moliti ni na ovoj planini, ni u Jeruzalemu, jer je Bog duh i oni koji mu se mole treba da se mole u duhu i istini.“ Žena reče: „Znam da će doći Krist i kad on dođe, reći će nam sve.“ On joj odgovori: „Ja sam koji govorim s tobom.“ Tada su došli učenici koji su išli u grad da kupe hranu i iznenadiše se kada su ga vidjeli da razgovara sa ženom. A ona ostavi svoj krčag i ode trčeći do grada da kaže ljudima: „Dođite i vidite čovjeka koji mi je rekao sve što sam uradila. Da to nije Krist.“ Ljudi iz grada dođoše i zamoliše Isusa da ostane duže s njima. Tokom tog vremena mnogi su povjerovali u njega. Rekli su: „Sada znamo zasigurno da je on taj koji će spasiti svijet.“ Šta saznajemo o ženi iz Samarije iz ove priče? Zašto je Isus razgovarao s njom i sa kojom svrhom? Samarićanka je pričala o običnoj vodi, dok je Isus koristio simboliku da opiše živu vodu. Šta je mislio pod tim? Šta je Samarićanka otkrila o čovjeku koji je pričao s njom i koja je bila njena reakcija kada je shvatila ko je on? Prema onome što je Isus rekao Samarićanki, šta je istinska molitva?